verovatno dvojice najkvalifikovanijih ljudi da pričaju o zvuku su danas sa mnom. Ovo je jedan koji se razume u zvuk koji se čuje, a ovo je jedan koji se razume u zvuk koji treba da proizvede. Tako da, čao prijatelju moji, dragi moj kolega, i čao dragi moj prijatelju. Poštovanje. Sloba iz Fluto i gospodin Miloš Maksimović, čovjek koji je zadužen kod nas za šalu i zvuk. Može tako? Može tako. Šalu i zvuk. Šalu i zvuk. Odnosno, da pričamo, kada pričamo o zvuku, da utvrdimo da sa njim nema šale, jer za pravi zvuk, dobar zvuk, važna je vrhunska tehnika. Ja ću da krenem prvo od ovih Panasonic slušalica, o njima ćemo pričati, ali ja moram Slobu da pitam, u doba razvoja tehnologije bežičnih slušalica o kojima ćemo takođe pričati, kome su zapravo namenjene slušalice sa kablom? Pa ljudima koji ne veruju u kvalitet bežičnog zvuka. To sam teo da čujem. To sam teo da čujem. Ok, i onima koji bi možda... kako bih rekao, volili da imaju taj izravni osjećaj da mogu da stave slušalice kao nekada na glavu, ali tako? Jeste. Ne vole kada nešto stavljaju u uši. Jeste. Ne veruju taj bežični prenos energije, odnosno bežični prenos signala. To ti ono ne more bez kabla. To. Dobro. Dobro, ček samo da ih otopim. I znaš šta je sreća kod tih slušalica, malo pre smo konstatovali. To su slušalice koje staju i bez problema za tvoju glavu, usku, sofisticiranu i ovu moju koja je malo... Čujemo li se? Šta si rekao? Da, dobro. I ovu moju glavu koja je malo šira, jel? Tako je. Malo pojačan. Zato što je podesio, probaj odmah. Dobro. Izvoli. Hvala ti. Slobo, hajde da pričamo o karakteristikama ovih slušalica. Ja moram da priznam da u jednom delu mog poslovnog života ja koristim žičane slušalice sa baš onako onim ozbiljnim antifonima, jer mi je bitno za montažu zvuka da ne čujem ništa s polja. Ovo je takođe dobro zaglavljuje. Evo, vidi se da Nikola ništa. Gledaj, Panasonic slušalice, jesi razumeo? Jesam. Dakle, mogu da priznam da jako dobro zaglavljuju i ja koristim žičane slušalice u jednom delu svog poslovnog života. Hajde da kažemo koje su karakteristike ovih Panasonic slušalica. To je objektivno osnovni model. Ja, to što si primetio, odlično zaglavljuju, jako su mekani jastučići. Ima najbolji odnos cena kvalitet, imaju mikrofon. Dakle, znači, mogu da se koriste i za telefon, i za kolore, što se popularno kompjuter, zove, a zahteva naš posao. I imaju klasičan del 3.5 jack ulazak koji staje u telefon. Jest. Mada sad novi telefoni su izbacili 3.5, ostali su na ovom mikro USB, tako zove, ne, 3C, ne, kako se zove. USB-C. Ali vidi, na mnogim računarima, recimo, ima i dalje 3.5 mm. Ja bez 3.5 mm priključka ne bih mogu da znači, pratim. Znači, ti si taj. Dobro, ja sam taj koji se osvaja na staru tehnologiju. Moram da priznam da jako lepo izgledaju, kao što vidimo, dolaze u različitim bojama. Jeste za devojčice, dečake i opet za dečake. Aha, devojčice, dečake i opet dečake. Pa da. Danas je to potpuno liberalno, ko šta voli. Jako lepo, predlažem da krenemo na ove druge bežiče. E, sad ću ja ovde, ako nemaš ništa protiv, da preuzmem za gospodina koji ne veruje u bežični. Mislim, nije znam da ne veruješ, ali preferiraš kablom, to znam. Tako je. Ok, ja sam ljubitelj ovih slušalica i imam slične slušalice. Meni se jako dopadaju zato što iz više razloga. Prvo, kada ideš avionom, malo je komplikovano da nosiš ove veće slušalice, ove su ti super, staviš i... zakuntaš, možda se i nasloniš na komšiju pored ili komšinicu, nije ni važno. Ali sa šalom na stranu. Ja sam ih malo pretestirao, fantastičan je zvuk i imam jednu pesmu koju... Koristiš za test, jel? Tako je. Dobro. I uvek koristim jednu te istu pesmu. Sad ne možemo zbog autorskih prava da ti kažemo koja, ali rećemo da je jedan strani bend koji kaže ništa nije važno. Eto, recimo, tako ćemo da kažemo. Ok, dobro. I dakle, kada otvorimo, slušalice već počinju da emituju signal. Ja moram samo pitan Slobu zašto je došao, iako ga više ne čujem. Samo hoću da kažem jednu stvar. Meni je uvek kod ovakvih slušalica najveća briga kako će to da mi stoji u uhu. Ja moram da priznam da ovo, viš, može i kao taj tvoj omiljeni band, možemo da sviramo i ništa neće se desiti. Slobo, da čujemo karakteristike. Ja moram da priznam da dok ove slušalice nisam probao, nisam verovao u bubice, pogotovo ne ove bežične, jer sve što sam do sada probao je ono ili visilo kao džinovske minđuše ili ispadalo bez obzira na razne nastavke. Ovde je stvarno Panasonic i kvalitetom zvuka i tom ergonomijom ne prevazišao sebe, prevazišao je konkurenciju. Znam da je teško da se poveruje... I da potvrdimo samo što... Jeste. Što Miloš kaže, stoje. E sad, te karakteristike Slobo, šta možemo da kažemo o basu? Nije samo u pitanju bas. Znači, zvuk je stvarno neverovatan. Znači, ovo je u rangu, nećete verovati, onih studijskih
slušalica. Ja to mogu da potvrdim, malo što sam čuo, zaista se dobro čuo. Meni se dopada zato što su funkcionalne. Avion, teretana, čak su i po zakonu da koristiš u vožnju, u saobraćaju kada staviš sluške, je nema čika policajac i 5000 dinara. Kažem vam, neverovatno, prevazišli su sebe. Dobri su recimo za kolove, za sve ostalo, samo ih odložiš pored, ne moraš da razlačiš. Jeste, imaju te senzorske dugmiće, malo ćete čudno izgledati dok pipkate, premotao te pesme, javite se. I šta je dobra stvar, stvarno, recimo, kada odeš da treniraš negde, spustiš telefon koji emituje zvuk, uglavnom Bluetooth, negde u ćošak i premotavaš pesmu ili se javljaš na telefon ili pauziraš. 10 metara oko telefona, nema seckanja, jednostavno. Odlično. Ajmo da se bubica. Najbolji poklon nekome, ako razmišljate o tome. Ove slušalice sa ovim kanticom, kanisterčićem mogu da rade otprilike 20 sati u kontinuitetu, malo ih dopunimo pa vratimo, ali tako? Jeste, znači ovde se nalazi 20 sati, a u svakoj od njih se nalazi 4 sata. Otprilike 4 sata. 4 sata, intenzivno korišćenje. Dobro, pa ako pričaš 4 sata, podružaj da napraviš pauzu posle prijatelju. I kada se isprazni kanisterčić, puni se... Samo punjenje i... Punjaš za mobilni telefon. Da, punjaš za mobilni telefon. Znači, odličan dizajn, dovoljno dugo drži baterija, sjajno stoje u ušima. Izuzetno korisna tehnologija. Ako vi želite da budete ovako vrhunski opremljeni, 011-45-45-400 ili samo skenujete QR kod u uglu ekrana ili idite na shopster.rs i samo ukucajte naziv proizvoda. Dakle, Panasonic divne slušalice. Sada prelazimo, Nikola, na tvoj, da kažem, štand. Viš kako smo se lepo ovako raspomenuli. Ovde, kao DJ, ima svako svoj stage. E, sad je fora da staviš te upravo slušalice i da kreneš da... Evo, ja ću, ja uvek biram plavu boju, ja sam ljubitelj plave boje, znači ovo je, ajmo da kažemo, simbioza tih i tih, jel tako? Bolje su od ovih osnovnih. Značajno, zvuk je značajno bolje. Ovo je pre svega na žicu, a te su bez žicu. Dobro, zato ja kažem simbioza prvih i drugih. Čekaj, ne dam ti plave, plave su moje, evo ti crne. Odlično. Čekaj, idemo kako stoje, znači... Dobra stvar je i ove mogu i za uske glave i za široke glave. Pazi da ne pokoriš frizuru. Ja mogu da primetim da jako lepo leže. Takođe su mekane. Da, odlični su ti jastučići. Ne greju glavu. Ne greju. Evo, pustili smo i muziku. Sad ćemo kao silent disco. Ništa, slabo javljaju emisiju, a ti ja, Nikola, ovako, kao sa strane. Samo igramo. Dobro, oni imaju autonomiju jako veliku. Oni imaju autonomiju 50 sati. Unutra su neodimski magneti, što omogućava baš onaj super bas za ljubitelje elektronske muzike. Isto se povezuje preko Bluetooth-a i koristimo uglavnom telefon kao izvor? Sve se vrlo prosto, imaju tu pojačavanje, smanjivanje dugmiće tu ispod. Evo ga ovde. Navikne se tu čovek, jeste. Napred, nazad, plus, minus, paljenje da krene da emituje i puni se sa... punjačem koji je... Sa onim mikro USB, onim starim za telefone. Generaciju iza. Jeste, ali se dobija kablić u pakovanju i samo ga ubodete u bilo koji punjač. Ili na kompjuter, gde god. Mada se obzirom da 50 sati može da radi, realno ga puniš. Pa, realno jednom nedeljno. I to ono, kao nedeljom puniš to i ako imaš smartwatch, puniš u isto vreme jedno i drugo. Čak i ako se desi, bukvalno za... Ako se desi da vam se isprazne, za 3 minuta možete da dopunite ono bukvalno za 15 minuta, znači neki sastanak ili tako. Ti ništa nisam čuo od muzike, ja sam prošlo to na 3 minuta. 3 minuta si rekao. 3 minuta samo punjenja daje 15 minuta. 3 za 15 si vidio. 3 za 15. Dobro, hvala ti Slobo što si bio danas sa nama i realno sam imao dva majstora danas u studiju za zvuk, tako da bilo je zadovoljstvo. Bilo je zadovoljstvo kolega raditi sa vama. Ko je Lego? Šali se, ako vi želite da budete ovako vrhunski opremljeni, 011-45-45-400 ili samo skenirate QR kod u uglu ekrana ili idite na shopster.rs, ukucajte naziv proizvoda ili napišite majstor za zvuk plus Nikola, jednako je Panasonic. Momci? E, dobro, evo tebi bele, meni plave moje. Žurka, moj počne.